vreme. Dobro, pusti, ne vreme. Nemo mi kako moje ovo ide. Ovo mi je bilo u zamrzivaču. Sad guza, kaže, vidi ga. Vidi ga, vidi ga. Rodila majka Mira, a majstor bio gazda Žika. Kaže meni Žile, sine, lopata. Kako kaže lopata? Nekako te ne zainteresuje. Video Žile da sam ja jebi vetar. Video. Kaže od ovog nema ništa.